dobrodošli na dodelu priznanja i nagrada najuspešnijim učenicima i nastavnicima u protekloj godini. Vi znate da smo radili u vanrednim okolnostima. Takođe, znate da niste mogli baš na najbolji način da pokažete širokom auditorijumu vaše znanje, pogotovo učenici 7. i 8. razreda, a i vi mlađi, jer nismo imali prilike za takmičenje do kraja. Ali ja svima kažem i sigurno da je tako da ćete vi 8. razred danas na pravi način predstavite u svim srednjim školama gde odlazite, kao i u daljem školovanju da predstavite naš grad, jer siguran sam da vi mnogo znate i mnogo toga imate da pokažete. Mi ćemo danas, da ne bi izneverili tradiciju, na osnovu pokazanih vaših rezultata, da dodelimo priznanja i nagrade najuspešnijim učenicima i nastavnicima.